Danas moj gost je Relja Torino, mladi talentovani umetnik. Sa njim ćemo popričati na razne teme. Ostanite sa nama kako biste saznali o čemu je reč. Uživajte u narednim minutima. Zdravo, Relja, hvala ti mnogo što si danas moj gost. Reci mi na samom početku kako si. Jako je čudno vidjeti te danas samog ovde. Hvala ti na pozivu. Dobro sam, super sam, raspoložen sam, radim i tako nešto. Sam sav u nekom punom gasu, što se kaže. Lepo. Ja znam da si ti počeo da se baviš muzikom još od 2016. godine, skoro 10 godina karijere. Kako se osjećaš povodom toga? Sad kad mi kažeš 10, nisam ni ja razmišljao da ima toliko. Uskoro, sledeće godine. Pa da, sad će. Ne znam šta bi ti rekao. Radim i imam osjećaj da je mnogo manje. Evo sad kad si mi rekla da je 10, imam utisak da je mnogo manje. Ali ajde da kažemo da je tih nekih prvih 2-3 bilo neko snalaženje i neko uplivavanje u sve to, pronalaženje nekog žanra, svega, tako da... Ali evo, ne mogu da verujem da je 10 godina, sad kad si mi rekla skoro. A si zadovoljan negde na kom nivou je sada tvoja karijera u ovom momentu? Da, naravno, kako ne. Napravili smo i tu produkcijsku kuću i dosta izvođača je proniklo odatle i napravio sam karijeru sebi, zajedno smo napravili ja i Teodora i nekako na više strane je to procvetalo, tako da jako sam zadovoljan, iskreno. Zaista dosta izvođača je u generaciji Z i zaista možeš ti prvenstveno da se pohvališ koliko je ljudi izniklo. Jeste, ali stvarno jeste, mislim, svako je tu zaslužan svojim radom, nije generacija Z nekom dala neku čarovnu moć da oni budu sad poznati, svako je tu zasluženo. Mi smo bili taj jedan tim, to je sve bilo drugarski i nekako zajedno smo uspeli sve to da napravimo, da nije bilo jednog, ne bi bilo drugog i tako da je tu svako bio u tom početku zaslužan za sve. Jel si očekivao sada da će toliko brzo, evo rekla bih, na takvom nivou da ti bude karijera? Pa nisam. Mislio sam da će to mogu duže da traje, iskreno. Jer kao gledajući sa strane, kad nešto posmatraš, deluje to mnogo sve... Pogotovo kad si klinac i onda kada rasteš i gledaš neke tuđe karijere, vidiš da to nekako mnogo dugo se razvije, da mnogo dugo traje. I onda ja sam mislio da će to mnogo duže trebati, ali eto, desilo se malo brže. Moram tu pitati i za Henija, to je sada stvarno najaktualnija priča u poslednje vreme. On je čak i bio na našoj televiziji u Karkastu kod koleginice Vavani i rekao je u jednom trenutku da ga je negde kao generacija Z navodno kušila. Kako ti to negde komentarišeš? Šta misliš o tome? Pa mislim da možda jeste, zato što je on izvođač, mislim, svi njega znaju, on je onako blesav i on je neki svoj lik i stvarno je onako fascinantna pojava. Tako da verujem da ga je to gušilo, cela ta biznis strana i cela ta organizacija je njemu dosta bila naporna, a on je više umetnik i treba više tome da se posveti samom sebi. To sam mu ja pričao i drago mi je da je on i svestan toga i sad, tako da... Jel se dopada njegova nova pesma? Da, super je, sviđa mi se. Sada, u kakvim se odnosima? Zato što gledala sam tvoj intervju i rekao si da ti on prvenstveno jako dobar prijatelj, s obzirom na to da se jako dugo i poznajete, i evo izjavio si nekako, jel ti je žao što je on otišao? Da, jeste, naravno, kako ne bi bilo žao. Negde fali? Pa fali mi on, kako ne. Znaš, on je stalno bio u studiju. U celom timu, je li čudno? Pa mi sarađujemo i dalje. Ja njemu pišem tekstove i dalje, on meni radi muziku i dalje, ali nije toliko često tu. I onda mi kao fali mi neko njegovo to ludilo i to njegovo prisustvo tu, ovako više na tom nekom drugarskom nivou nego mislim, viđamo se i čujemo se, ali slabije naravno, ali sad smo se ipak razišli i onda posao i sve, svako na svojoj strani. I rekao se da ti je on omiljeni član generacije Z, pored Limenog. Jel ti i dalje? Mislim, iako nije... Jeste. Ja njega volim, meni je ono u srcu. I stvarno mislim da je najtalentovaniji. Da, ali zanima me evo sada kako gledaš na estradu. Na estradi zaista postoji mnogo sujete sa svim pevačima sa kojima sam radila, svi se sa time slažu. Evo, kako ti gledaš na to danas? Pa ima, naravno da ima. Mislim, ima u svemu. Svuda ima sujete. Ja gledam samo da se odstranimo od toga. Primetila si vjerojatno da ne dajemo uopšte... Bez skandala. Kako to moguće posle toliko godina? Pa samo gledaš da se da se sakrivaš. Razumeš, nema me toliko, vidiš da me nema na Instagramu, nema me toliko, se ne pojavljam svuda, gledam malo i da izbegavam. I onda kad ima nešto da se kaže ili kada, eto, se poklopi neka prilika, pojavit ću se, ispričat ću se kada ima nešto, da vrtimo stalno neke priče u krug i da, pritom ja sam ne želim da gradim karijeru na skandalima niti na bilo čemu. Tako negde na početku i Teodoru posavetovo, s obzirom na to, evo ti kažeš da ne objavljuješ fotografije na Instagram profilu, da nisi toliko aktivan, a moramo reći da je Teodora preaktivna na društvenim mrežama, totalno ste različiti. Pa ne mogu da je savjetujem u tom smislu, zato što je ona totalno drugačiji ima karijeru i totalno drugi tok karijere i njen uspeh je došao time što je ona aktivna. Tako da to je totalno drugačije.
meni je fokus muzika, njoj je fokus ta njena pojava, tako da ja je malo učim sad da treba i više da bude fokus na muzici, ona mene uči da treba malo i više da bude fokus na to i nađete negde na pola puta? Pa nađemo se, viš, kad funkcionišemo, kad smo zajedno kao duo, sarađujemo na taj način, tako da... Često spominju vašu razliku u godinama, mislim da, kako ti gledaš sada na tu razliku u godinama s obzirom na to da ste jako dugo u vezi? Da li je to negde na početku bio problem ili ne? Pa nije bio problem, mislim, ljudi su to osuđivali, pisali su, meni je to bilo uvijek smešno, možda u početku bilo malo kao, znaš, ipak ja nisam toliko bio u javnosti, niti sam se susreo sa svim tim, pa mi je bilo malo čudno da gledam sve to, ali što se mene i nje tiče, sve je super i živimo zajedno već 2 godine, tako da... Je se promenilo nešto od kada živite zajedno i vratit će se negativne komentare, da li su te doticali? Pa ili nisu. Se pogađali? U početku možda jesu malkice, mislim, mene uopšte to ne dotiče, nije me to nešto kao emotivno povredilo, nego kažem ti, bilo mi samo kao čudno, kao vidi neko u ovoj meri komentariše mene, pošto sam ja... Da, to mi je samo bilo čudno, ne uopšte da li je to ružno, da li je lepo, i kad je lepo mi je čak kao otkud ovo sad, znaš. Tako da, to mi je bilo samo u početku, sad mi je sve to već normalno. Pitala si mi isto da li se nešto promenilo. Da, kada živite zajedno, s obzirom na to da živite već 2 godine zajedno. Da, pa sve bolje. Promenilo se samo na bolje. Znaš, nema ništa gore, sve je super. Bolje se kapiramo, bolje funkcionišemo. Tako sve nekako glatko. Koje Teodorine navike te nerviraju? Njene navike? Pa ume da bude histerična nekad, znaš, ume da bude tako nekad kao... previše da jako odreaguje na nešto što nije možda toliko bitno ili šta znam, neka njena briga, ona se uvek brine u nešto unapred, što će se desiti i onda je već tužno da će to loše da se odigra, eto, na primjer. Čekaj, ko prvi popusti onda? Si ti taj negde džentleman? Pa zavisi, popustim i ja, pusti i ona, zavisi ko je napravio problem. Takođe isto zanima, mnogi komentarišu da ste vi, to jest pisalo se mnogo i po komentarima, čitala sam kao dugo ste zajedno, da negde postoji mogućnost kao da je fake veza. Kako ti gledaš na to? Ne, kako, ne. Jer generalno kao ljudi kada su tako dugim vezama javnim, ljudi komentarišu, oj, da li je fake veza? Ma da, jok. Ne, kakva fake veza, mislim, ona. Dobro, vi je znam da stajete uskoro na ludi kamen, to smo pričali, stalno pričate, joj, možda stanemo na ludi kamen, možda ne, daleko od fake veze, ali tako? Da, to je daleko, kakvi fake, ne. Baš takvi komentari, ali te nerviraju, zato te to sada i pitam, jer pročitala sam takve komentari i baš zbog toga želim. Ma ne nervira me, nisam ni video to i da sam video, bilo bi mi smešno, mislim, koji fake. Pritom, eto, ko zna mene, koliko ja ne volim da se eksponiram ili bilo šta da ja grajem neku fake vezu, mislim, to mi je ono. A dobro, kaži mi onda za ludi kamen, pričali smo pre nekoliko meseci, radili smo intervju zajednički, priželjkujete? Pa ide do polako, mislim, ništa mi ne planiramo, niti još uvek o tome pričamo, ako bude bilo, bit će, znaš, nemamo još uvek neki planove, nismo o tome pričali. Čini stvarno u jednom intervju rekla da je premlada za tako nešto. Ja isto mislim da smo još uvek mladi za to, pogotovo ona, znaš, ona ima sad 19 godina, mislim da jeste mlada za to, još uvek. A ti? Pa ja i jesam još uvek, ali ja bih mogao, mislim, kao naš meni, ja sam već... Možeš da je zamisliš negdje u Belovenčanici? Pa naravno da je zamislim, mogu, što ne bi mogu. Lepa je, zgodna je, mogu da zamislim. Ovako, šta si najromantičnije uradio za Teodoru? Ja, to me skoro neko pitao, ne mogu stvarno da se setim, to mora ona da ti kaže, kao ja ne znam, ja se trudim da uvijek njoj nešto... Ali da nije materijalno. To ti kažem, uvijek se trudim da bude nešto da i Izvini što te prekida, ona je rekla da je to pesma u pitanju, Sava i Dunav. Dobro, a šta je ona za tebe najromantičnije uradila? Pa ne pamtim te stvari kao nešto konkretno da kažem, kao to je nešto najromantičnije. Znaš, ne mogu, stvarno ne padaju mi te stvari na pamet, jer nekako ja gledam to da bude kroz svaki dan i da to bude nešto što je u vezi. Malim stvarima? Pa da, ne gledam to kroz neki veliki gest, kao ovo je bilo sad nešto mega romantično, nego volim kad je kontinuirano i volim kad to traje i kad nema neke prevelike oscilacije. Hajde sad da malo svratimo i na muziku, može. Zanima me, sa kim bi volao sada da snimiš duet? Trenutno ni s kim, iskreno. Volao bi da radim sam i jedno vreme pa ćemo vidjeti. Da malo vratim neki taj moj stil koji sam imao ranije i taj neki moj pečat, pa... Gde padaju zvezde, ali na tu pesmu? Pa, na primer, taj neki fazon i to vidjet ću. Radim na tome, pa kad dođe vreme za duete, pričat ćemo. Koliko je teško pronaći pravi hit danas? Mnogo muzike izlazi, mnogo albuma izlazi u poslednje vreme. Koliko je teško pronaći pravi hit? Pa znaš, šta je tu fora? Napraviš ti hit, ti misliš da je hit. Ne možeš nikada znaš da je pesma hit, zato što publika odlučuje šta je hit. Meni može da se sviđa koliko god hoće, što jeste neka poenta da napravim pesmu koja se meni sviđa, a ne
da se trudim da se svidi drugima, jer tad kad se svidi meni, verovatno će se svideti još nekom. Na kraju je to u rukama publike. Znaš, oni ako jedan dan kažu, ljudi, ovaj lik nam se ne sviđa, ajde da ne znam nija šta, evo kao što je bilo za Karleušu, što su je svi otpratili, to je publika, znaš. I onda kako ide karijera nekome, drugi ipak tebi to kontrolišu. Nemaš ti toliku kontrolu. Kako je publika na tvojim nastupima, da li si zadovoljan? Jesam, naravno, jesam, prezadovoljan sam. Uvek zavisi gde odemo, uvek je negde slabija, negde je bolja, da li u 90% slučajeva je uvek top i uvek je razigrana i raspevana. Kako ti se dopada, evo, kada smo kod dueti muzike, kako ti se dopada duet Teodore Džehverović i Vojaža? Pa meni lično nešto nije previše dobro, mislim kao za moj ukus, za moje uho, nisam ga nešto previše slušao, poslušao sam jednom i nije me uhvatilo da nastavim da slušam. Ali kao pesma tehnički verovatno je dobra i ovako spot i sve na nivou određeno, samo eto meni nije, zato što ja ni inače ne slušam toliko na domaću muziku i mislim uopšte ne slušam muziku u zadnje vreme, skoro sam prestao da slušam, tako da treba da ima baš nešto specijalno da bi mi se uvuklo uši. Takođe, Vojaž je snimio duet i sa Bakom, da li bi ti recimo snimio sa njim duet ili sa Teodorom? Pa trenutno ne bi, zato što sam trenutno, kažem ti, u toj nekoj solo fazi, ali nadalje mislim što da ne, ako neka dođe neka prilika, ako se nešto otvori da ima smisla da se uradi, jer ja ne volim da radim ništa zarad samo pregleda i streamova, ako ima smisla da se uradi, uradit ćemo. A da li će, šta će onda Teodor, mislim, da li ćeš sa Teodorom snimati takođe isto duete ili potpuno solo? Ne, nastavljam ja sa Teodorom da radim sve normalno, ali gledamo da pecamo neku solu pesmu, eto, to smo već pričali odavno, ali kao, još uvek radimo zajedno. Dobro. Kaži mi, koja je tvoja, evo, po tvojom mišljenju, tvoja najdraža pesma? Moja lično? Kao koju sam ja izbacio? Pa eto, ne bude gde padaju zvezde. Ne bude gde padaju zvezde. I reci mi za koga, da li je to možda Sava i Dunav? Sava i Dunav, da, sigurno. To sam rekao više puta, to je sigurno, da. Stvarno borila sve rekorde, da li misliš da može ponovo da se pojavi takva pesma? Mislim da može, samo eto, kažem ti, opet to je u rukama publike. Preko 80 miliona čini mi se. Da, na YouTube-u još kad pogledaš streamove i sve, ima to dosta, ima to baš dosta, preko 100 miliona. Da li su ti kolege čestitale tada? Kako ne? Kako ne? Pa ne, svi su bili u čudu, zato što je to i neka Henijeva prva pesma koja je napravila toliko neko ludilo. Tako da svi smo se međusobno čestitali, to je bilo. Da li misliš da on može sad kao negde solo igrač da bude bolji, ajde tako da kažem? Pa on kao solo je svakako je on sam i radio, da, i on je svakako dobar i mislim da može da napravi. Da će mu možda manjkati ta neka pozadina i ta neka snaga ljudi kojima je bio okružen stalno, ali on ja dalje tvrdim da je pretalentovan, da je možda najtalentovaniji, tako da ne sumnjam u njega. I duete vrhunski radi, i sa Džejlom ima odlične duete. Da. Tako da to je stvarno... Ubada on. Zato što stvarno ume da napravi, pre svega. Zanima me takođe, koju pesmu tvoju kada čuješ u autu, zapravo koja je najslušanija pesma u tvom automobilu da puštaš? Pa, to ti kažem nešto u zadnje vreme, a moja kao? Da, imaš jedan da izdviš. Ne znam. Kažem ti u zadnje vreme nešto ni ne slušam muziku. Ne slušam ni uopšte, razumiješ, ja slušam sam The Weekndov album, nešto zadnje što sam slušao, ali u zadnje vreme uopšte ne slušam, zato što mi nešto ne prija i onda kad radim, mnogo mi je već to i glasno i mnogo zvuka konstantno i onda gledam da se izolujem kad ne moram da slušam. Ali problem je što onda se crpi neka ta inspiracija i nestaje. Eto, trenutno sam sad u toj fazi da moram da slušam da bi upijao, ali još uvek nisam krenuo. Dobro, i kaži mi da možeš da prisvojiš jednu pesmu od drugog izvođača, da je tvoja. Koja bi volila? Ne znam. Od naših izvođača. Pa verovatno neki Buba Koreli. Možda Balenciaga, kako znam. Sa Elenom Kitić, ali volila da se radiš? Pa što da ne, ako se bude nekad otvorilo, naravno, nemam ja ništa protiv kolega, kogod je talentovan, i ako se to poklopi, kao što sam rekao, ako ima smisla, što da ne, trenutno ne. Da, sada je fokus trenutno na karijeri, gde vidiš sebe za 5 godina, polako privodimo kraju, šta je ono što ti negde priželjkuješ i očekuješ kada je karijera i kada je privatnost u pitanju? Ja, to smo malo prepričali, mislim, kako je počeo intervju, da sam očekivao da će nešto mnogo kasnije da se desilo se brže. Više u tim godinama, ne znam kako da gledam, da li mi je daleko 5 godina ili mi je blizu 5 godina. Nadam se da će biti sve, eto, da kažem, da budem mnogo skroman,
nadam se da će biti sve to duplo bolje. I na polju muzike, i na polju generacije Z, i na emotivnom polju, i eto, na nekom i na materijalnom, i tako da nadam se. A možda vidiš sebe u ulozi tate? Za 5 godina. Ne znam. Ne znam, to je još uvek, ne znam. Dobro. Imam jedan kao brzi izazov za tebe, ali može tako, brzi izbor. Sa kojom pevačicom bi pre voleo da snimiš duet? Može? Ajde, na primjer, Zera ili Teodora Džahverović? Pa Zera je kod nas. Senida ili Edita? Obe su dobre. Edita ima fenomenalne pesme, Da. takođe i Senida. Senida je stvarno onako fascinantan izvođač, ali eto s Editom se znam dugo, pa eto ne bude Edita. Može da dođe do nekog dueta, ona je zaista u posljednje vreme vrlo... Pa nismo ništa pričali, nismo o tome još uvijek pričali, tako da ne znam. Mislim, kažem ti opet tako. A se družiš sa ljudima sa estrade? Pa zadnje vreme nešto slabije, kažem ti, malo sam se više povukao, više radim i više sam kući, manje izlazim uopšte. Gledam, družim se sa društvom s kojim sam odrastao najviše i to je to. Videli smo da čak i Vuk Mob posle medijske legale došao kod vas. Da, dobro, mi se znamo dugo, tu smo iz kraja. Može doći isto do neke saradnje. Pa što da ne. Dobro, idemo dalje. Elena Kitić ili Ema Radujko? Elena Kitić. Zbog čega? Pa kao izvođač mi je bolji. Jovana Pajić ili Nataša Bekvalac? Nataša Bekvalac. Zbog čega? Pa Nataša Bekvalac. Nešto smo i trebali da sarađujemo, ne bi otkrivo, ali mislim još uvijek se to ništa nije desilo, ali kao eto, ona mi je simpatičnija, ima mi neku bolju karijeru, ima neke pesme koje su stvarno mega dobre, tako da ona mi je kao izvođač bolji izvođač. Lepo, onda možemo da očekujemo svašta, ali tako, u budućnosti. Da. Hvala ti mnogo na današnjem izdvojenom vremenu, mi ti želimo mnogo sreće i uspeha u ovoj novoj 2025. godini, lepo počela. Hvala puno i ja vama. Vidim isto da hype napreduje i da raste, tako da sve je super, da. Hvala ti mnogo.